Ja ne mogu ni sama spavati, ja se bojim. Hoćeš spavati večer s tobom? Če? Pa tu. Kako? Pa ako hoćeš spavati, ako ne možeš tamo da spavaš. Evo kad se završi emisija, istuširat ću, doći ću, ili ako hoćeš ko sanat će, ako ne možeš tamo da spavaš. Ja moram biti sunce. Ajde, ode, ja se skupim, nemoj da griješ. Ajde, ako ne možeš sama, samo kontroliši se svoje ponašanje, nemoj se dereš, normalno pričaj i to je to. Svako govori o sebi, Ana. Svako govori o sebi, ja sam, verujem, u takvoj nezgodnoj situaciji, ali ajde, neka, da prođe par dama da izvidim šta će bude, pa ću ja da drugačije pričam. Ajde, ustaj. Još analiziram, još ne mogu da skontam šta i kako. Još ste sama našli da si me bio od početka i sve. Meni je najteže da komentariš. Se udari u svađe. Ti si mene, ja sam tebi, mi smo se pomirili. Šta ovdje sve prelazi? Naravno, pusti ovaj daleko. Pusti, bre. Pijenog terasu imao jes. Ne zna da je hrana po... Morte ga onda za bebice, on ne zna kako to izgleda. Pošaljite mu jednu. Molim moju stijeru da pošalje za usta sportiku jednu lepu veliku da kupi za Marinkovića Muflona. Žana, a za svaki slučaj ne pošalje i bar jednu pelenu. Prema ti da ruču svojima, ja svojima. A to? Baš ti prija, moja blizina. Njega ne bih komentarila. Što on je baš za komentar? Ja baš njega ne mogu. Baš je za komentar. Baš. Jako izmjerati. Zamisli, komentarišeš nekoga kome nemo, ti šta god da mu kažeš, on će ovako. I šta, kome se obraćaš? Znaš kako mu pije ženama. Dragi gledalci, vratili smo se sa kratkih reklama u toku emisije Pitanja gledalaca, ali vi brzo idite na portal Pink.rs zato što upravo vi odlučujete da li će Stanislav i Miona otići na Rajsko ostrvo. Idite na zvaničan profil zadruge i tamo na anketi možete glasati da li ste za to da njih dvoje odu na Rajsko ostrvo ili da ne odu, a također na portalu Pink.rs možete pročitati i oglašavanje Asmina Durđića nakon raskida Janjuša Janeli i vidite šta je on to sve njemu imao da poruči. Evo me. Ajde, odmah da nastavimo, smirite se vi. Gačiću, pitanje za tebe. Ćao, možda. Posle stvari koje je uradila i kako se ponašala Teodora u vezi sa Apolonom i Nenadom, koji je tvoj motiv da uđeš u vezu sa takvom devojkom? Ja nisam ni rekao da ću da uđem s njom u vezu. Ja sam rekao da ću prvo da, kako se za neko vreme, ako dođe do toga da mi počnemo ponovo se družimo, da će da se upoznaje, pa ako dođe do veze, dođi će. Ali svaka veza, da li sam ja s nekim prethodne moje veze s kojima sam s devojkama bio, je svaka bila drugačija. Što ne znači da ona ako bude sa mnom, će raditi iste te stvari koje je radila sa njima. Misliš da te ne bi sačekala ista sudbina? Kako da mi sačekala? Da te ne bi sačekala ista situacija s njom? Pa mislim, ne gledam tako. Znaš, baš ne gledam uopšte tako. Teodora, Ivan ti je izmerio puls, ja verujem da. Da. Njegovoj proceni, trebaš ti da prokomentarišeš, da. Mene apsolutno ne interesuje nikakva veza ovde, tako da ne interesuje me... Ona je raskinula ako nisi znala. Ne interesuje me apsolutno niko, ne interesuje me ni da li on misli, ni šta ko misli.
Tako da, slobodna sam kao ptica na grani. S kim ćeš da se družiš? Dobro. Ivane, ajde tebe da čujem. Pa, ja mislim da je ovo, sad ću stvarno biti ozbiljan kada je ova tema u pitanju. Znam, raskinuli su Bebica i ovaj Teodora. Malo pre već pitala šta radi, gde gleda i tako dalje, koriste i sad i mene ovde, upao sam u taj osinjak. Ali mislim da će do kraja, da budem onako konkretan i jasan, mislim da će Teodora. Imam ja tu neke stvari koje sad ne bih pominjao zbog nekih drugih osoba, zbog čega je Teodora se odlučila na ovaj korak, ali je Bebica u mnogome olakšao da se ovo sve desi, jer sve ovo što je kulminiralo ovim rastankom je sve ono što je bilo prethodno. I Bebica je tu olakšao, više nema, on više nema nikakav kredibilitet da bilo šta kaže, to se vidi i po emisijama, sad mu se baš bukvalno svi smeju, evo ja, do pre neki dan koji sam se negde bio, žao mi ga je bilo, sad više stvarno nema šta da se žali tu. Moja negde onako procena je da sad da li će to ovde da se desi ili napolju i mislim da bi realno trebalo i da bi bilo bolje i za Teodoru i za Nemanju Gačića, a ponajviše za Bebicu da bi svoj kompletan emotivni život sredio i počeo da ga sređuje ovde, da Teodora i Gačić stupe u neku vezu. Ne mora da bude veza. Pa ja očekujem neko druženje, jer mislim da je to realno posle svega i mislim da otežavaju jedan drugome ovo preko stola, jer ništa se tu nije promenilo, ni menjanje pozicije, ništa oni nisu promenili poziciju ovde, oni su sve bliže i bliže i sve je to negde opuštenije. Kažem, mislim da bi bilo dobro za svo troje da nešto urade. Dobro, evo, Bebica se malo udaljio tamo. A dobro, Bebica se udaljio. Da, Bebica je sada ko prošle godine sad direktno gleda ovamo, sad ne može ni da spava za stolom. S jedne strane, ja stvarno gotivim Bebicu i mislim da čovjek ne zaslužuje, onako kako se ponašao prema devojkama koje ja poznajem, ne zaslužuje da mu se ovako vraća, ali očigledno je to njegova sudbina. On će morati da poradi na sebi prvo da bi mu se nešto bolje dešavalo kada je taj emotivni život u biti. I neka, možda i pred očima treba da mu se dešava, kad mu se prošle godine dešavalo ono sa Miljanom i sa Zolom. Evo mu druga lekcija, neka mu se to isto desi pred očima. Ja verujem da će Gačiću sada, ne mislim da je Nemanja Gačić kvaran, da će sada iskoristiti tu situaciju u tom smislu i sećam se njegovih reči da je on uvek za ono da se oni malo prvo upoznaju, da se malo druže, ali on ne može da pobegne. Koliko god je hteo da pobegne i da je govorio da će da se udalji svega ovoga, ne može jednostavno. Ne verujem da to radi namerno da bi bila neka reality priča. Ja verujem da on osjeća tu nešto i to se vidi i mislim da je najbolje za njih troje da stvarno tu nešto konkretno bude. Hvala Ivane. Pitanje za Maju. Ako je Miona cinkaroš i loš čovek, šta si ti onda nakon svega prošle godine? Cinkarila si ljubav svog života, čoveka si za malo u zatvor poslala. Kog čoveka? Filipa. Pa, Filipa. Ja u zatvor, to nije istina. Kad su bile one svađe, kad ste iznosili jedu? Ne, to nije istina. Ja sam samo branila sebe kada mi je uređeno šta mi je uređeno. Ako se misli konkretno na onu situaciju iz hotela, mislim da ono bilo van svake pameti. Ok, ne kažem da za svakoga da važi isto, pošto Bebica je bio živ svedok kada me jedva iščupao ovako dok me neko davio bubicom. Samo sekund, dok me neko davio bubicom, ja nikada nikoga nisam odrukala, cinkarila. Ja sam samo pričala ono što smo mi radili ovde javno. Ničije tajne, privatne. Da, bravo. To je rekla, dobro, ona nije ovde. Nema veze, ali hoću, izvinjavam se. Hoću da kažem da ja nikada ničije tajne nisam iznosila. Ja verujem da moj odnos sa Stanislavom ne odgovara. Kome? Pa ljudima ovde u kući. Verujem da bi možda više voljeli da gledaju Mionu i njega, ali on je vrlo jasan po tom pitanju. Kako to veze ima što sam ja radila u svojim prethodnim odnosima? Na kraju krajeva kad već ona nije tu, nije ni on tu. Pa da, nego te gledalci pitaju, pošto si nju nazvala cinkarom jer iznosila neke stvari iz njihovog odnosa, pitajte šta si onda ti, ako si ti o Filipu isto. Ja sam ono što smo mi radili ovde pričala. Jasno i glasno. Ono što je rekla njegova bivša devojka, uopšte želim da se vraćam niti da upričam njega u spoljnom svetu, ne zanima me. Ja sam rekla da im želim svu sreću, taj odnos je za mene završen. Ok, ušla sam, imala sam emociju ovde, dešavalo se napolju šta se dešavalo i njemu sam to ispričala. Na kraju krajeva nismo se vidjeli godinu dana, prošlo je, prema tome, ne znam čemu poređenje, nijedan odnos nije isti. Tako da što se mene tiče, ako mene neko ugrozi, pokuša da me ugrozi, ja ću sebe uvek odbraniti. Prema tome, šta je sve za mene rečeno, na koji način je taj neko mene vređao, ponižavao, svašta nešto mi je radio,
morala sam i ja sebe da odbranim. Kao što je radila to i njegova devojka u tim trenucima kada su imale svađe, ali opet kažem, ne bih da uplićim ljude u spojnom svetu, ne interesuje me, isključivo pomenem kada mi gledalci postave pitanje. A što se tiče mog odnosa, smatram, s obzirom na to da je tek početak, da mogu da mi pozavide na isto. Ok, hvala ti Miona. Miona, tebe gledalci trenutno brane i prisjećaju se stvari koje su se dešavale. Je li imaš ti da uporediš? Pa nisam ja to ispratila. Ti nazvana cinkarom od Srene Maje. Ne znam šta je ona iznosila u tom prošlom odnosu, pa ne bih zbog toga ni da pričam. Gledalci znaju, ne bih dodala ništa, apsolutno. Ok, hvala vam. Pitanje za Teodoru. Da li ti je bar malo žao kad vidiš kako bebica plače, kako mu nije dobro, kako pati, a razlog svega toga si ti? I kako te nije sramota zbog svega što si radila sa Nemanjom, a još uvek si zauzeta devojka? Zar se nikada nisi zapitala kako se osjeća tvoj dečko povodom svega toga? Šta je morao sve da gleda i da sluša, kako drugi komentarišu, kako se njegova devojka otvoreno muva s drugim muškarci? Pa žao mi je. Žao mi ga je ovaj... Žao mi je ovaj što sam to sve... Žao mi je što sam... Hvala žena na podršci. Što se tiče toga, žao mi je što sam mu to sve radila, stvarno nije to zaslužio, ali eto sad je slobodan, tako da... Eto, da li ti žao sad kad ga gledaš, vidi kako se mrknut? Pa iskreno, da, žao mi je. Eto, ajde, žao mi je, da kažem da mi je žao, ali jebi ga, doveli smo... Ajde, reći ću nek bude da je. Doveli smo i ja i on do ovoga, možda malo više ja. Ali eto, sad je slobodan, sad nek se izleči iz ovog toksičnog i ružnog odnosa, pošto sam bila mnogo loša, tako da eto. Ja stvarno smatraš da si bila mnogo loša ili to govoriš čisto da bi rekla? Pa smatram da sam radila ružne stvari, da. Ružne stvari sam radila. Bebice, ajde tebe da čujem, evo gledalci te žale. Ma nema šta da mu žale. Mislim taj. A sad ću da objasnim zbog čega. Ajde njega da čujemo, pogledajte. Ajde čujemo Bebica, ljudi. Tišina, Bebica priča. Nema razloga, nema šta. Bebice, ne znam da li se meni čini ili si na ivici suza. Ma jak. Bebice, šta ti je? Ajde reci. Smirite se, čovek plače! Ma ništa, sveke. Teodora, da vidiš kako je čoveku? Vidim. Ajde, Miljana. Ajde, ti si se najavila. Ko žali, ko žali? Ja sam završila da mu bude bolje. Ja mogu samo da... Ja sam uradila najbolje za njega. Jel tebi bolje? Pa bit će i meni bolje. Rasplači se i ti seti se nečega. Dok ja pričam, ti si seti nečega. Ko žali ovu psihopatu, ovu budalu u prošloj sezoni, da nije imao odnos sa mnom kakav imao u prošloj sezoni i da nije prelazio preko svega, preko seksualnih odnosa sa Zolom, a navodno toliko me vola. Čekajte, ljudi! Najveća ljubav njegovog života sam bila, pričao svašta o bivšoj supruzi, kako je sponzoruša, kako je ostavio ovo i ovo. To jest o imovini i o svemu, on ne voli nikoga, on ne voli ni svoju decu, to je priznao u prethodnoj sezoni, on ne voli ni svoje roditelje, samim tim ne može da voli ni sebe, samim tim ne može da voli nikog drugog. A čekaj, reci mi, zašto on sad plače? A što je plakao prethodne sezone, pa izašao iz realitija i u julu kad je dobio poruku da uopšte niko ne želi da uđe ovde, drvlje i kamenje po mojoj porodici koji su ga gledali kao svog sina, o čemu pričamo mi? Da je prvi put sada u realitiju sa Teodorom i da su toliko zajedno koliko jesu. I Teodora je imala taj flert. Ovde su devojke radile mnogo gore stvari. Pa im nisu stizala takva pitanja kao što Teodori stižu. Gledalci su i realni, to jest nerealni, kada je ova situacija u pitanju, jer ga poznaju iz prethodne sezone. Pa znaju šta je sve bio spreman da uradi i meni i mojoj porodici i na koji način je radio to što je radio. Kada je čuo da ne želi, a pre toga priča, ja o realiti na pamet mi ne pada. On je znao da dolazi na mesto zločina. Ja kad sam ga upoznala, ja ga ništa nisam lagala. Ja sam mu govorila da volim Zoru, da želim da uđem ovdje zbog njega. Ali dobro, ajde analiziraj mi njih dvoje sada.
da gledalci nisu gledali prethodnu sezonu i ono što je uradio Napolju, kako bi se domogao realitija, mogli bi da osude Teodoru. Znači, sa mnom su bile... Jel misliš da Teodora iskreno žali bebicu, Miljana? Ovo je isti, a sa mnom je bio još bolesni od nas. Reci mi, jel misliš da Teodora iskreno žali bebicu sada? A zbog čega bi ga žalila? Zbog čega? Jel nepokretan, jel bez nogu, jel bez ruku, jel izgubio člana porodice? Molim, o čemu pričamo mi? O čemu pričamo? Pričamo o psihopati, koja je tako bila posesivna i za mene. I znala je sve, ja ništa nisam lagala. Ja kurvinski nisam namazana, ja sam sve transparentno govorila. Znala je da ulazim ovde zbog Zole. Čekao me sa Rajskog ostrova, tačka joj hoćeš vitamine i plako. Zola i ja, da prostiš, imamo seksualne odnose, on podine glavu ovako i gleda u nas. Nije nam to tema, ja te pitam za njih dvoje konkretno. Pa da nije bilo prošle sezone... Ali ajde da komentarišemo ovu sezonu, znači da se ne osvrćemo na prošlu. Evo, zaboravljamo prošlu sezonu, nebitno je. Evo, stvarno je bio posvećan ovoj devojici, voleo je 8 meseci, pokazivao ljubav na raznorazne načine, od 0 do 24, stvarno je greota što plače i smatram da je žrtva ove devojke i celokupnog ljubavnog odnosa i smatram da nije zaslužio tako da mu se vratio u životu jer je bio ispravan i nije pljuvao po nekim ljudima koji su ga gledali kao sina, tako da Teodora trebate na, ne znam gde, kod Justina Bibera razapeti jer si jedna kurva, jer si jedan ološ, jer si jedno đubre, ovom čoveku si igraš sa emocijama, sad on plače, seti se i ti nečega pa se rasplači i ti pa da budete jednaki. Ali reci mi, Miljana, šta da ti kažem, izvini, što da gleda. Reci mi, sad si bila ironična, vidno je. Ali reci mi, je li to njemu u karakteru da se tako ponaša prema svakoj ženi koja ga ostavi? I dok je sa njom! On je plakao dok sam ja imala... Izvini, moram ti ispada da vičem na tebe. Ne, vičem. On je plakao dok sam imala seksualne odnose sa Zolom. Ja krenem da se tučiram, on mi kaže, tačko, dođi, dođi. Lisicama bili vezani. On dođe s nam u krevet i spava. Šta da ti pričam? Znači, to je patologija, on ima problem u glavi, to je činjenično stanje, nikakva žrtva nije, niti može da bude da ga prvi put gledaju. Ja bih rekla, stvarno, jadan ovaj momak. Ali gledali su ga u prethodnoj sezoni i Napolju, šta je radio i na šta je sve bio spreman. Tako da toliko. Sada, da ga gledam sada prvi put, rekla bih da je ovo najveći ološ koji se poigrava njegovim emocijama. Ali devojke su radile ovde mnogo gore stvari, pa im nisu stizala ovakva pitanja kao što Teodore stižu. Očigledno ima veliku podršku Napolju. Okej, hvala Miljana. Ali što mi će rekao u onoj stvari. Jer tako čovjek ne može da ima podršku, nema podršku ni svoje porodice, a kamoli nekog drugog. Okej.